Ako bi se danas zapitali koja je to najpoznatija molitva koju hrišćanski vernici mole širom sveta, duboko verujem da bi odgovor bio Oče naš, upravo ova molitva. Molitvu Oče naš nalazimo u dva evanđelja, evanđelju po Mateju i evanđelju po Luki. U evanđelju po Mateju ova molitva je integralni i neodvojivi deo Isusovog poučavanja o temeljnim istinama života u Carstvu Božijem, koje Isus objavljuje u svojoj čuvenoj besedi na gori. Isusova molitva Ocu Nebeskom, Oče naš, kojom nas poučava kako da se molimo, završava se molbom Ocu i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Na prvi pogled, ova molba Ocu Nebeskom da nas ne uvede u iskušenje je pomalo čudna i može nas ostaviti u nedoumici. Zašto bi nas Otac Nebeski uvodio u iskušenje? Zar sam Isus nije izjavio kasnije da dobar otac daje svoj deci dobre darove? Prvi deo ove molbe, ne uvedi nas u iskušenje, je rastumačen drugim delom molbe, no izbavi nas od zla. Ne radi se o tome da će nas Otac Nebeski uvesti u iskušenje, već je prisutno zlo u nama i oko nas to koje čini da budemo kušeni. I zato, s punim pravom, Jakov u svojoj poslanici 1.13-14 nas poučava, niko kad se suoči s iskušenjem ne treba da kaže Bog mene iskušava, jer Bog se ne može iskušavati niti zlom sam nekoga iskušava. Očit primjer da je zlo ili zli đavo taj koji iskušava, a ne Bog, otkriva nam se i u životu samog Gospoda Isusa Hrista. U Matejevom evanđelju 4.1 čitamo sledeće. Onda duh odvede Isusa u pustinju da ga đavo iskuša. Dakle, kušač je đavo. I ako je iskušavao Gospoda, iskušavaće i one koji ga slede. Jer učenik nije veći od učitelja, kako je to sam izjavio Isus. U nastavku svog tumačenja iskušenja, Jakov nas poučava sledeće, 1.14-15. Nego svakoga iskušava njegova sopstvena požuda koja ga vuče i mami. Ovaj obrazac iskušenja ili zla u nama, koje je potpomognuto zlim đavolom koji kuša, seže do samog Edenskog vrta, do Adama i Eve. U svima nama je potencijal da se na podstici grešne prirode, a potpomognuti zlim, odlučimo za zlo i zgrešimo, počinimo greh, baš poput naših praroditelja. I zato nas Gospod Isus Hrist u molitvi Oče naš uči da se molimo baš tako, ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Ovakvom molbom Ocu Nebeskom mi iskazujemo potpunu zavisnost od Njega i ponizno se molitvom pozivamo na njegovu silu, dobrotu i milost. Mi izjavljujemo ovom molitvom da razumemo da iskušenja moraju doći, jer živimo u palom svetu i posjedujemo palu prirodu. Zlo je u nama i oko nas. Zli nas kuša kroz našu palu prirodu. I zato molimo da iskušenja ne dođu. Ali, ako ipak i dođu, Otac Nebeski je taj koji će nas silom ljubavi svoje izbaviti od zla. Znamo i da se Isus u Gecemanskom vrtu molio da ga čaša mimoiđe. Da trenutak ostavljenosti od Oca zbog našeg greha ga ne snađe. Ali se i pokorio Ocu i rekao, neka bude volja tvoja. Dakle, Bog nas ne kuša, ali suvereno dopušta kušnju u naš život i stoga ih ne možemo izbeći, ali možemo i trebamo moliti da nas one mimoiđu, baš kao što je Isus molio. Ali ako nas i ne mimoiđu, onda, kao što je to Isus prihvatio, prihvatimo i mi to kao volju Božiju, jer smo u molitvi Oče naš to i tražili, neka bude volja Tvoja. U poznizosti se potpuno pouzdajmo da će nas Gospod izvesti iz iskušenja i izbaviti od zla i zloga. Ovo tvrdi Jakov u svojoj poslanici kada kaže počinite se Bogu, a usprotivite se đavolu, pa će pobeći od vas. Molitvom Oče naš činimo upravo ovo.
veličamo Boga, tražimo njegovu volju i počinjavamo mu se. A molbom, ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla, molimo njegovu zaštitu i izbavljenje, jer sami sebe ne možemo spasiti. On to jedini može da učini. Amin. Gospode, ti nas učiš da se molimo, Oče naš, ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Sada te to molimo i za Srbiju. Molimo te da nam pomogneš da odolimo iskušenjima vlastoljublja, slavoljublja, srebroljublja i samoljublja. Gospode, mi shvatamo koliko smo nekada slabi, sumnjičavi, neveri skloni, plašljivi. Kuša nas sopstveno ja, pa smo malodušni, obeshrabreni i neverni. Ili smo kušani da odustanemo od svega na šta nas ti pozivaš, te da skliznemo u neki porok i greh u ovim teškim vremenima. Smiluj nam se, Gospode, naš dobri. Molimo te da nas izbaviš od zla i zloga. Mi smo svesni koliko je zla oko nas, ali i u nama samima. Svesni smo da bez tebe ne možemo biti izbavljeni od zla koje napada ne samo tvoj narod, već čitavu našu zemlju. Gospode, mi vidimo razna lica tog zla. Bolest, siromaštvo, korupciju, razne zavisnosti, razdor, nečovečnost, nebrigu, ali i samo negiranje i nepoznavanje tebe kao jedinog Boga. Gospode, mi te molimo, izbavi nas od zla, izbavi nas od naših greha, izbavi našu zemlju iz bezbožnosti u kojoj je utonula i okreni srce našeg naroda ka tebi, počevši od nas samih. Hvala ti, Gospode, da si ti taj koji je naš spasitelj, da si ti začetnik i usavršitelj naše vere i da ćeš delo koje si započeo u nama, našim zajednicama i denominacijama u Srbiji, ti i dovršiti. U Isusovo ime. Amin. Oče naš, koji jesi na nebesima, nek se sveti ime Tvoje i nek dođe carstvo Tvoje, neka bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Oče naš, hleb naš nasušni, daj nam danas Ti i oprosti nam dugove naše kao i mi što praštamo svojim dužnicima. I ne uvedi nas u iskušenja, već nas izbavi od zla. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava u veke vekova. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava u veke vekova. Oče naš, Oče naš, koji jesi na nebesima, nek se sveti ime Tvoje i nek dođe carstvo Tvoje, neka bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Oče naš, hleb naš nasušni, daj nam danas Ti i oprosti nam dugove naše kao i mi što praštamo svojim dužnicima. I ne uvedi nas u iskušenja, već
bio slav. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava u veke vekova. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava u veke vekova. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava.